Pa ti prije roka, da. To ćemo da nazvijemo za brata Ivana. Da. Kako oni njemu kažu, brat? John. A pa Johan. Johan. Evo Johan za tebe, specijalno nazdarjamo, ja mi tvoj Bruden. A sliši to on? Sliši, to će da pošaj mi zvuk sve. Aha. Se snima. E. Na zdravivi. Pitaj ga kad će dođe malo vamo. Dođi da i ti, da kustnemo. E, a sad će da kuvamo rakiju. E. Drugu semicu. Evo Boro će kuvati rakiju. I čekate jedan litar. A samo liter. Za njega specijalno. Ja. Ajde na zdravlje Ivana, lijep pozdrav. Ajde, od kofice, od brata Adalberta. A mi će da uvijem to. Ajde, čao.